promašiš tu kajda nema. Za sve župene, za čumburaše posebno, za sve vas dragi naši, dođu s ovdje. Čumura se posebno, oj, bit će čumura ubija, evo, vaka, jedna veća, ne treba misle. Ode gleda za sve vas, dragi naši. Mola nosi, miluje pronosi, a ja volim se, kad doći nosi se, kad doći se ona. Oj, draga, ne greška nije bila, ja
ću poludjeti ja. Ti si žena za koje ću poludjeti ja. Hvala puno. Hvala, srca. Znači, nalazi se tamo kod policije. Telefon koji je izgubio kod policije da se javi. Za mog prijatelja Elmira Marša. Pitaš koji sama znac ponosno kaže ja sam posao.